Ponavljam, voz iz Niša preko Paraćina i Ćuprije za Beograd stigao je na prvi peron, prvi kolosek. Dobro, to.
Dobro. Čekaj da ga nekako postavimo. Nek se on... Pa nemojte mene iznad glave, čovječe. Pa zašto pored mene? Pa, radi uvida. Kako uvida? Pa uvida da ga imamo u vidu. O, prosto ovako, znate kako pridrema čovjek. Pa kad čovjek pridrema, kako može da ima nešto u vidu? Pa jes. Dobro, rekao ste. Jes. Može ovaj pridrema, a ovaj mu ga izvuče ispod. Pa čak i da sete na isto to kofeče. Dobro, rekao ste. Pa sad, kad ste vi ovako direktno naspram, direktno ste naspram, ja bih vas zamolio malo da obratite pažnju, mislim, ono, s vremena na vreme. Jer ja kad zadremam, znate, to haubica možda gruva uj i ništa, da. Pa bih vas tom prilikom prosto zamolio, mislim, da obratite pažnju na kod s vremena. Na šta? Pa na koferče. Pa ne mislite, čoveče, da ću ja valjda da pazim na vaš kofer? Ma naprotiv, gospodju, pa niste vi garderoba, molim. Mislio sam samo prosto da ga imate... U vidu? E, jeste, u vidu, da. Može svašta. Pa dobro, izvinjavam se. Mnogo se izvinjavam. Tačno u minut, bravo, bravo. Jelite, gospodjo, a je li kod vas 15 do pola 12? Kod mene je 11:15. Kako to moguće, kako to? Pa je, a vi ga baš svi... Pa dobro, ako ćemo pravilno, onda se kaže 23:15. Da, to ako ćemo pravilno. E, da mi ovo neko pričao, a ja bih mu otvoreno rekao, ali laži se. I opet meni nešto govorite. Pa, prazan god. Prazan. Pa, nikad nije bio ovako prazan. A to vama toliko važno? Ne, nije mi toliko to, nije važno. Što bi se ja malo... Malo bi se ovo tamo, a ja da sam malo bi se ja... Možda biste se malo ispružili, a? Jeste, malo bi se opružio, ovo sam tamo i ovo. Malo biste se... Pa, jer vi mene zavitlavate? Ma, naprotiv, gospodin, pa meni na kraj pameti nije to što vi imate u vašoj pameti. Pa vama svaka čast i uopšte, mislim, stvarno. Zašto me onda jednostavno ne ostavite na miru? Pa, izvinjavam se. Ovo se izvinjava. A nikako mi ne ulazi mi u glavu da to može ovako se isprazniti. A mislim, a rezervacije naplaćuju to, naplaćuju. A, jeste za muziku? Otkud vama muzika? Otkud je, saštivite mi se, saštivite momenac da otvorimo, pa čekite. Evo, vidite ovo, vidite ovo. Paš kolicu nije zašto. Ali da vidite kako čupa, da te go ključi. Ne, nemojte, molim. Pa tiho. Da kako u vozu može nešto da bude tiho? Pa jes. Dobro, rekao ste, mislim, ovo je pustih samo čup, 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 čup. Dobro, rekao. A štete, japanska marka, a radi na domaćoj bateriji. Čudo Božje. Zašto čudo Božje? Pa, vata sve moguće stanice, samo japansku nijedno. A možda on vata, samo što vi ne znate japanski?
Pa ne, japanski, ja ne znam. Što bi se ja, malo bi se kaljao. Malo bi se. Vi biste se, šta, malo okružili? Vi biste se malo okružili, dobro? Slušajte vi. Milić Barjaktarević, da se pojavim. Slušajte vi, Miliću Barjaktareviću. Idite vi malo dođavola s tim vašim opruženjem. Dobro, gospođo, izvinjavam se, izvinjavam se. Pa, pomislio sam ja, znate, da to nije u redu, mislim. A rekao mi si sve prazno, mislim. Pa dobro, ne moram ja da se opružim. Ja si izležao celo prepodne, znate. Ja kad krenem na put, ja se uvijek izvesno vreme izležavam. Ma samo da nije ovo kloparanje, znate. Kako ovaj pusnik krene na ovo. Čuf, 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 čuf. Meni se odmah pridrelo, bez obzira na prethodno izražavanje. Pa možda mogu ja da pokušam i ovako, mada čisto sumnjam, čisto sumnjam. Samo ja da uvati neku poziciju, sve ovako je, ja i izvinjam se. Čekajte samo nešto da nađem neku poziciju. Evo, lako će se naslonit, na kofe, će se naslonit. Lako noć, gospodine, lako noć. Eto, će biti. Ne valja ovako, ne valja. Čekajte, reći. Ne valja ova pozicija nešto. Da ga nekako... Ovako, ne bojte se, ne bojte se. Neće vam Arčika tuči ništa. Čekajte samo da ja ovako nešto ga nađem. Evo, on je loše. Evo, vi samo s vremena vreme obratite pažnju. Na koferču. Jeste, jeste. Slušajte vi. Milić Barjaktarević. Slušajte vi Miliću Barjaktareviću. Pobratit ću ja pažnju na to vaše koferče od pola tone. Samo vas molim da me ostavite na miru. Zahvaljujem. Samo da se vratim u poziciju. Da, sad se. Samo dve reči. Kad stignemo u Beograd. Probudit ćete me, ako vi uopšte u Beogradu. Pa dalje i da hoćete, ne možete, zato što je Beograd poslednja stanica. Pa ne može dalje, može natrag. Pa zamislite samo, ja se onako probudim samo od sebe i umjesto u Beograd, ja osvanem u stalač. Znate, ja sam, tako sam tankosanist, znate, ne znam da vam razumete tu igru reči, mislim, tvrdosanost, to mu isto dođe, tankosanost, tvrdosanost, tankosanost. Razumem, samo, molim vas, počnite sa tim dremanjem. Ne brinite, gospodine, sad će za minut sve da se dogodite. Ne brinite samo. Tako. Ma samo da nije ovo svetlo, gdje se gasi ovdje da ga pašite? Ma nemojte da mi dirate svetlo slučajno! Pa dobro, neka govorim, neka govorim. Pa dobro, zašto se ne dremate? Pa dobro, nije sablja zavrat. Ne moram ja ni da se opružim. E, kad joj znali samo gde sam se izležao. I na tavanu, i u štali, i u prazni. Samo mora, samo da se ja, malo da se... Šta morate? Pa da se opružim. Da se opružite, pa vi morate da se opružite. Jer tako da morate da se opružite.
čoveče, uzmite pa se lepo tu oprušite. Oprušite se, čoveče. A da se opružimo zajedno? Vi niste normalni. Oprušajte se vi sa svojom ženom. Ajte, gospodine moje, pa meni ni na kraj pameti nije to što vi imate u vašoj pameti. Što? Pa kakva žena? Prvo i prvo, ja nisam oženjen. Drugo, ja sam pošten momak. Dobro, naguro sam 60 i kusur, ali sam momak na svome mestu. A vama svaka čast i uopšte. Šta vam je? Pa šta vam je? Nije ono dobro. Pa treba doktora nekoj. Daj doktora nekoj. Doktora! Doktora! Pa daj li ima neki kondukter, neki apotekar? Doktora! Pa nema niku, sve prazno. Pa je li bolje, gospodin, je li bolje? Pa šta da radim, šta da radim? Čutite! Pa ja mogu do Beograda da ne zucam. Čisto su. Dobro, prostite, molim se. To su živci. To sve na nervnoj bazi. A to sve dolazi od nečih stvari. Teško onome ko se ne bavi poljoprivredom i stočarstvom. A čime se vi bavite? Ja? Jeste. Pa ja radim u računovodstvu. O, bravo, gospodju, bravo, odlično, odlično to. A vi, da vidite, i u računovodstvu je zagađen u bazu, da. A jeste vi u rangu velike mature? Jesam. A? Mislim, postala su mi još dva ispita. O, bravo, gospodju, bravo. Pa, evo, pomislio sam ja, znate, čisto radi ličnog kulturnog uzizanja, znate. Ali sam se popišmanio. Rekao sam sebi, Miliću, ne treba tebi velika matura, imaš ti malu maturu. Za školu baš nešto nisi mario. I hvala Bogu, hvala Bogu. Izađe na dobro, vrlo dobro. Pa kak je bilo? Naprotiv, odliš, odliš. Ufatim se za volan, ja. I teraj, teraj, teraj. Vi ste šofer, a? Ma kakav šofer, gledaj. Kako se vi zavate? Borka. Borka? Ma kakav šofer, gospodin? Poljoprivreda, stočarstvo, mislim, prosto rečeno seljak. Ne, mislim, pomenuli ste volan, gospodin. Ma traktor, gospodin. Ja, gospodin, Vojka. Borka. Borka, izvinjavam se. Da vidite pa da ne verite. Ovako ranč, plantaža, a samo 2 hektara i 36 ari. A sve ovako uz moralu. Ma lepota jedna. A unutra, gledajte, bojler od 120 litra. Onda frižider, šporet, pločice italijanske, televizor u koloru, onaj tank. Onda etažno zagrevanje. Pa pitajte, pitajte šta nema, šta nema, lepota. Izvinjavam se. Zašto se sad izvinjavate? Pa ja zapucao ovo pločice italijanske, etažno zagrevanje, televizor u koloru, tanak. Ispada ko da se preporučuje. Da ga uključim. Jes, jes. Halo, uključite šta se. Momenac, samo da ga otvorio da sati. Serije. iPhone 0.1 56 323
te padanila. Ovako, ranč, plantaža, a sve uz Moravu, ispod kule, Todora odstala. Kako neko ne zna kad je srećan. Ko ne, ko ne? Kad biste vi samo godinu dana proveli u smogu. Gde? U smogu, čoveče, u smogu. Nego da vi ljubite ono vaše traktorče tri puta na dan. Kako neko ne zna da uživa. Ma ko ne zna? Bo ja ne bi dao ona moja 2 hektara i 36 ari. Pa da mi poklone pola Kruševca. Pa tu da me mlad kamen da zasadi. Pa to je... A tu vam je i stručna literatura, pa veštačko navodnjavanje pomoću pumpu, pa je ovaj, razne agrotehničke mere i drugi izrazi. Znate, ovaj. Ja se jednako pitam, šta traži ono seljaštvo po tim, da izvinete, smrtljivim varošima? A koliko vi imate godina? Šta je to za pojma? Otkud sad to? Pola. Koliko mi dajete? A šta da vam dam? Godina, čoveče, godina. Pa, ne bi rekao da imate više. Šta ste rekli? Pa ne rekao smo, izbegao smo. Zašto? Zašto? Pogreši čovjek pa kuku i naopako. Ne razumeš. Pa gajme, ja u Beograd pijem da jednu tetka koji tramvaj vozi do železničku stanicu. Ona mene, tetki li te đavoli, otkud sam ti ja tetka? Pa posle ispade da smo iz pisnici. Da sam ja nešto i stariji od nje. I od tada strogo vodim računa. Otkačujem jedno 10 godina za svaki slučaj. Se bojite da vam ja još ne ispadnem tetka. Ma naprotiv, gospodin. Kažite onda. Pa, set. Koliko? Set. Ako baš hoćete da znate, ja imam 60 godina. Ma da li je, Ma da mi je to neko rekao, pa ja bi mu otvoreno rekao, ala laže. A da ste vi ustalać, pa vama ne bi dali ni 40. Ma čist vazduh i u Božju mater važan sam. Evo na primjer ja, sa 60 i kusur se ne dam. Ne dam sad da izvinete ni onom sa 18. U kom smislu? U svakom. Nemo da mislite da ja tu nešto ironišem ili preuveličavam. Pa mislila sam, ceo dan ste na vazduhu, što sam mislila? Pa god ceo dan, pa ja nisam na vazduhu ni 2 sata. Pa to vam je mehanizacija, razumete? Vazduke, gospođo Vojka. Borka. Važna sam. Evo na primjer. Ja mogu bika da svalim na zemlju. Razumete, bika? Toreadora. Ma kako toreadora bika? A jel bi rekao za mene kada je pogledao? Pa ne bi rekao, ne bi. A to sve mišić i kostka. Da vi baš lepo izgledate. Zahvaljujem. A da ste videli kad sam krenuo u vojsku, jedno sam izišao na meru, grudi ovaki, sve ovako. Čiče Radojko kaže, ti Miliću, ko da si u čunak rasto. Ali primiše me u Tenkovsku, pa znao vojske.
Jedan za dvojicu. Da vidite kad pregladni pa ćete se uveriti. Svako doba menio s vama. Stvarno, tako mislite? Pa vi i ne znate kako dejstvujete. Bože, to mi stvarno dugo niko nije rekao. Pa, niste naišli na ono pravo. Hajde, pridignite se. Pa malo se pridimo, da vas osmotrim. Šta da? Pa malo. Pa nema niko prazno govora. Pa taman kako treba. Mislim i kilaža i sve. Sedite. I zahvaljujući pomenutoj mehanizaciji, sve radim sam. A, apsolutno sve. Dobro, u zavisnosti od kulture. A kulture su razne. Imamo krompir, pšenica, kukuruz, suncokret, kupus, jaj, gospođu moj. Borga. Kad smo već kod kupusa, udari suša, ono, sve pogore. A ja, veštačko navodnjavanje pomoću pumpu, pa agrotehničke mere, pa samo na kupusu zaradi traktor. Moje, skino sam se od sve. Ja traktor na kupusu. E li imate vi dece? Otkud sad to? Onako. Kako da imam decu kad se nisam ni udavala? To znači isti slučaj. A ovi moji navali da se ženeš, kaže, živiš kao pustinja, kaže, ti bi trebao unučići da imaš. Pa koji unučić treba prvo decu napraviti? A sređen sam je da nisam sređen. Šta ste onda toliko čekali? Pa s kim? S kim? Jel čitate vi novine? Treba da pođe sve kako ne treba, pa treba delimo sve napole. A toliko ulaganje, mehanizacija, pa pločice italijanske, televizor, koloru, kanete, tarno, zagrevanje, pa sve napole. Dobro, nama misli sam ja neki, mislim, ali izdigo sam se, znate. Nisam više ni seljak, nisam ni gospodin, sve neko napole, mislim. Pa mogu bi ja dovedem neko iz Kruševca, znate. Eventualno iz Pariće. Ali ne znam, da bi se ona uklopila u tu kolotečinu. Razumete tu igru reči, mislim, da li se uklopila? Gledam u dugu jeske. Visoko se krenu. Da ga spustimo. Gledam u dugu jesenju noć, spokisle grane lišće, oh.
opada. U daljini čujem muziku neku i pitam sebe, gde li si sada? Sad ide ono. Nisi me volela u ono vreme, a ja sam želeo samo jedno. Sada kad nismo ni mladi, ko nekada dođi da ostarimo zajedno. Do Beograda bude prazno. Što bi se ja malo isprožene testice. Evo. Prožite se. Sad ćete da vidite. Neće ni minu da prođe, a ja ću da zaspim. A vi s vremena vreme opratite pažnju. Na koferče. Yes. Laku noć, laku noć. Laku noć. Pa ne nađu smo se. Pa kako se ne nađu ste?
Pa uspao sam se. Jutrni Milić, pa ja baš ne vidim da je to toliko smešno. Baš toliko smešno. Prošle godine iste, pretprošle iste. Poteralo je, baš me poteralo. Kako vas to poteralo? Pa, dugačka priča. Dobro. Ja, ukrat. Dam ja oglas u novinu. Traži se osoba ženskog pola od 50 pa nadalje radi zajedničkog jesenovanja. Pa leto je prošlo. I obrazloži. Odmor, razonoda, uživanje, šifra, hibridni kukuruz. Pa kako, zašto? Pa da ne pomisli da sam neki doktor, neki inženjer, a ovamo ja se ja. I šta mislite, koliko se javio? Mislim, koliko molbi stiglo? Ne znam, pa šta ja mislim? Ja znam. Ajde, mnogo. Pa stiglo je jedno, pa ne... 30. Ma ete 30. Pa 50. Ma kakvi 50? Pa koliko? No. U stvari dve samo sve neke. Pa zašto čoveč? Pa neće niko se seljako. Pa znam, ali vi niste seljak, sam ste. Znam ja, dobro, ko sam. I tako razmišljam ja, tako neki znak raspoznavanja, da. I odvalim koferče u ruci. Ma kako dobro tamo na peronu svi nose koferče. Pa ne, jel moglo nešto gluplja se izmijeti, šta mislim? Onda opet mislim, odvalim kišobran u desnoj ruci. Pa odlično! Ma nije odlično, udari kiš. I mislim, nikako da nađem neki, kako je rekao, mislim, neki... Adekvatan znak. Jeste, baš se to delo da kažem. A sve sam lepo smislio, znate, da probam. Mislim, 10 dana nije malo, čist vazduh, jaka rana. Ako ide, ide, ako ne ide, zdravo da se vidimo, savremeni smo ljudi, tako, mislim. Proba. Pa šta? Ništa. Ne znam samo šta će su ovi bonovi. Kakvi su to bonovi? Pa za iskam. Jel ima, vidite, imam dva bona. Kad bi vi, gospođo Vojka... Borka! Nikako da mi zapamtite ime. Pa kad mi se sve smotalo mi se uglavilo, sve mi... Kad bi vi, gospođo Borka... Šta? Šta vama pada na pamet? Svašta. Dođi, izvinjavam se, mogu se izvinjavam. Prestanite više da se izvinjavate. A vi u ovom pravdu? Ja na more. Na more. Pa jesen on je na more, u Božju mater, lepa stvar. Bili ste? Nisam. Ma ne vide mene tu more. Ma mogu ja i na Atlantski okean, ali ne marim ja za to. Pa i ovo god idem na robiju. Ali ja ne znam što mene uvijek izabere. A to mi je tako, ko ima, imaće, ko nema. Jel jedoste vi nešto? Ma? Pa ja od sinoć ništa nisam etno ustao. Hoćete jedan keks? Ma kakav keks? Pa to nije ni za mačke, ajde. Jel vidite vi ovo? Vidite ovo? Pa vidim, znam ga, koferče. Nema šta nema. Ne, šta? Šunka. Čarape. Sira. Dva para gaća. Četkica za zube, a? Šta je smetno? Gaći i žunka! Pa šta, nego treba da čeka tamo da mi mačnu ono marmaladu. Pa bio sam ja tamo dva put, znam ja kako to ono marmalada, pa kao malo pute, pa i... što sam gladan, znate... Tako, mislim... Bljuje mi se koliko sam gledao, izvinjavam se, mnogo, povraća mi se. Pa ne znam šta da radim s ovim, mislim, šta da radim s ovim, da ga bacim. Pa nemojte ponoviti. Dobro, da pričuvam. Mama se spava. Ma nanosio sam se ovako koferče i noć i dan, mislim. Kad bi mogli malo da se
Opružite. Pa dobro, dajde. Da pokušam ja, mada to čisto sumnjam, čisto sumnjam. Ovde nema mesta ni za noge da staviš, mislim. Ja ću. Ne, da brinu. Sad se opustim, ja tamo ću da zaspio za minut samo. Samo se opustim, ja, ne, samo. Boli ću. Čak to ovako da zauzmem ovu poziciju. Samo. Mislio ću izginem od vas. A baš mi, vi ste ne, tako, mislim. Isto. Nesto ne opišimo. Mislim, što... Dobro, bre, majstore, pa popričekaj malo više da razgovaramo ovde, majko. Pa dobro ću ja platim ležarinu. Dobro, nije ležarinu. Baš mi je bilo, stvarno. A ovi moji... Navalili da se ženiš, kaže ti bi trebao unučić i da imaš divu unučić, treba prvo djece na planu. Ovo i četak i slavno. Miliću, stavite! Bio sam na otvaranje. Odlično, mislim, baš onako. Ima terasa tu, pa odlično. Ja, tu ti je kupatilo baš onako, lepo. Ima pločice, ovaj, sad ne znam da su Italijani. Ima lepa šolja, znaš. Ima dve šolje. Ova s daskom, to je muška, ova bez daske, to je žena. Ali odlično, baš je onako, znaš. Pa ima televizor u koloru, znaš, ono, tanak, ovo je ono, na daljinski, znaš, možda menjaš da gledaš šta hoćeš, mislim, možda šta god hoćeš, mislim. Lepota, evo vi ovde, imaš pored frižider, možda pripraviš nešto, da ispečeš neku... slaninu, nešto, jaja i tako, baš dobro, mislim, odlično je.
A ovde možemo da se opružimo. Baš je ovo odlično. Ono malo čas na recepciji kada je direktor pozdravio, pozdravio je tvoju suprugu. Pa šta ja treba da mu objašnjavam da sam te skinuo sa autobuse? Da, pa proba. Pa nije proba. Pa proba. Pa ne mogu samo da im objašnjavam, ne mogu, ne mogu. Znaš, doveče će me zovu, znaš, pa da mi pevaju onu pesmu, znaš, ono, o Miliću, barjaktaru, znaš, ono, kad se ženi Milić barjaktare, on dovede lepotu devojku, te kaka mu je lepota devojka, oči su joj dva bisera plava, obrvice pijavice, usta kutija šećera, znaš, kad govori ko da golu guče, i sad, znaš šta, sad ja treba da objašnjavam da ja nisam Milić Barjaktar, nego Milić Barjaktarović. Miliću, malo čas smo ručali, čoveč. Šta ti ono zoveš ručka? No, no, to je, jo, to je dobro. Probaj ovo, ovo da pravo, ovo da pravo. Ma ne mogu. Ovo je pravilno, ispod kule to da nastalače. Dođi bravo. Ne mogu. Pa sedi tu, bre. Ne sedi mi se. Pa dobro, ne budi toliko nestrpljiva. Što si sad rekao? Znaš da? Ja kad sam gladan, nije mi ni do čega. Sram, tipa! Sram! Tako mi treba kad se nepoznatim ljudima... Čekaj me! Ma idem! Stani! Neću da stani! Stani, stani, stani da ti objasnim! Nema šta! Stani, ostavi to, ostavi to! Stavi to, ostavi to! Stavi to, dođi vam, dođi vam! Sedi, dođi vam, sedi vam! Pađi vam. Moje su namere jasne. Mislim, čiste. A sreli smo se onako sami od sebe, nenajavljeno. Dobro, ima muškaraca koji je naš, a ima i ovi drugi. Mislim, ako se izjasniš otvoreno, ne valja, ako se ne izjasniš opet, ne valja. Pađi vam, pađi vam. Ovo je... On, odnosno ja, ja. Miranko, ja. A situacija malo... Ja sa svoje strane. Sa svoje strane. A ti odlučila se. Odlučila se. Nastavljam put. E, nećeš. Nećeš. Ako treba, ima da ti se da zasebna soba, ali na more nećeš. Pa ti ne znaš ko je Milić Barjaktarević, a ja tebe znam kako dišeš. Pa nismo ni paraći prošli. A ja sam rekao sebi, Miliću, nije važno što sam rekao. I da do mene ceo život sanjaš. Pa ja tebe sanjam 40 godina. Ti si za mene taman kako treba. I kilaža i sve. Ja bi ti iz ovih stopa od ustelaća. Ne znam ni koji ću ovdje. Mislim, kud sam rekao, ono, proba, proba, sad ćeš to da mi nabijaš na nos. Ja kad nekog ocenim, taj je... Ocenjen. Pa jesam. Pa, mi smo u godinama, kad svako čekanje, pa, izjašnjavaj se. U vezi čega? Pa, u smislu stalaća. Čoveč,
Više mi se uopšte ni ne poznajemo, pa tek... Upoznaćemo se, pa život je pred nama. To je ozbiljno. Pa šta ti misli se ja neki jebivetar da izvijem? Čekaj ovako, čekaj. Ima par, pazi ovako. Napiši da ti pošalju krštenicu. To možemo ovde da obavimo. A ti do tada porazmisli. Evo, vidio. Krštenicu pravimo. Pa jesno. Pa šta ti misli da ja dolazim ovde zbog čist vazduh i jaka rana? Pa sve se mučenik nadam da ću da naletim na neku odgovarajuću osobu. A sad sam siguran, ko nikad do sad, da sam naleteo na onu pravu. Pa izjašnjavaj se. Pa šta sam ja? Ko sam ja? Pa šta meni fali? Šta mi fali? Šta meni fali? Evo život, ceo život. Maju mi strine, ujde sve prigaj, udaćeš se, ostaćeš u sedmica. Neću da ostane. Krštenica, pa da mi ovo neko priča, pa ja bi mu otvoreno rekao. Izvinjavam se. Dobro se izvinjavam. Mili Bože, čuda velikoga, kad se ženi mili šparjak tare, on obiđe zemlju i gradove, prema sebe ne nađe čelojke. Glavi ti unak svakoj manu nađe. Od visoka pak je do zapada. Ženitbe se proći hoti jaše. Al da vidiš čuda iznenada. Izvinjavamo se. Izvinjavamo se, mnogo mi. Jedno jutro u svetu nećelju putovao Milić barjaktare. Kakva slika, mili povratine. Evo sad lijepo te djevojke. Ispod kule, podorosta. Obavice smora pija vinice, kad govori, kada golub uče. Kad se smije, kada mi se sije. Izvinjavamo se, mnogo mi. Se druge rije. Primadare Milić barjak dare, nit je prosi, nit ja buke daje. Već sa puta poru sumnosti, nit ti suje od zlata sa lili. Izvinjavamo se,
Hvala.